Dobrodošli svi, Nubi Life. Dakle, ovdje smo kao što vidite u 6 ujutru i danas imamo tu Point Campus. Ljudi, objasnite ovaj video odmah, zašto smo u 6 ujutru i kako smo ovdje. Znači, ovo nije kao što vidite u kampusu u 6 ujutru, nego smo mi u stvarnosti 6 ujutru. Ljudi, ja obećavam da ja snimam taj video. I da ja nikad u životu neću praviti pauze. Je li ovo video? Je li ovo live? Ne sjećam se. Ali neću sam još da kantujem vide, tako da neću ja sada da počnem sa građenjem. Dakle, kao što vidite, ovdje imamo dvije opcije. Da li ćemo manage courses ili start new year. Ono najmanje je, kao što vidite, je Start New Year, a ono barem ću uzeti da je Manage Kurs, dakle, Add New Kurs. Dakle, sad je dostupno od 17 do 17 i čekaj da vidimo. Ima i svašta. Uzet ćemo ovaj General Clone Edge ili ćemo uzeti za početak. BAM! Ljudi, znači, to sam vam treba. A sad, jedna stvar nam treba, kao što vidite, jeste zbornica. Zbornica nam treba. E, čekaj, stanite. Nisam ja rekao bitnu stvar. Pozovite sve vaše prijatelje odmah. I spamujte mi u chatu svi. Nemojte samo da... Samo svi pišete ha ha ha. Andrej glup. Ko to govori, ide u pakao. Tako da sram vas bilo. Nemojte samo da budete to vi. Samo nemojte. Ja ću ovdje doći i vas prebijevati. U šta još treba da dodam za slike, tako da spomnite se i četu odmah. Napišite koju sliku ja treba da uzmem. Da li ćemo Wovenscape ili Wonder of Picture? Aj, neka ja ću izabeliti samo, aj može ovaj. Lenske, pa to! Nivo 4. Čekaj, kako je ovo lik došao iz... On je lik došao iz Hasbin hotela. Svi znate ovaj crtanje. Ali ja bi sad trebao da gradim dormitor. Tako da, svi moraju da prespavaju. Oj, prespavaju, zašto ja govorim? Ali sad treba, kao da vidite, da gradimo. Znači, samo pozovite sve vaše prijatelje odmah. U vašim četovima. Ali samo da bude obavezno. Ali obavezno. Ide ovako krevet. Bam. I ovdje ide neki desk. Bam. I koja slika? A, DJ poster. On je... Nika neki slika, pa je dosta bilo. Mi nemamo knove čitiče. Ovo je generalno klone čitiče. To ćemo dobiti za početak, ali sad moramo potihitno da imamo elektri titel, da stavimo na brzitak. Ljudi, znači sad mi to treba, sad mi to treba. Gdje je taj? E, taj. 100% taj. Ili ja moram... O, gdje ponavlja. Dobar dan, ljudi. Stanite ovdje, sedite, sedite. Sad ću da vas ocenjujem na kraju testa. Vidite, 30 na dopunskoj. Ja bi se izvrištao kad sam ovdje. Da. Gav 3. Ne znam da li te znam, ali evo ga, Eminem. O, čao, gdje si? Peri, nadam se da imaš neke ovolitske kečeve, ali nemaš togo. Samo moraš da naučiš kako bi to uradio. Aj, dobro, učiteljice, ne znam kako ovdje učim. Znači, ja sam ko mliki medved. Oj, gdje moram da spavam? Joj. E, mogu li... E, sad ćemo da se pozdravimo, to je bolje, za početak. Jao! A, udarija se tako! Jao, ovo nije trebalo da se desi. Čekaj. Jesam ja to ispovraćan? Ajde, liče, pa nemoj mi tako zezati. Ludvig, gledaj me! Ludvig!
Ludviđe, alo, nemoj me tako zvati, hoće ja se pomirim u kreveti da se... ali traj monte, ja sam visoko od tebe. Ja znam, ja sam visoko od tebe kad sam punio mnogo godina. O, dobili smo trojku na kraju. Ok, super, to je to lako loše, ali treba nam još biblioteka. Biblioteka nam treba samo ovaj put. Čekaj, ne ovako ide. Ne ide ovako recepcija. I ću ja sad ovdje da pomiljem. I onda će znati svi kako ja ovdje pomiljem stvari. Mislim, ne realno stvarno. Znači, ja kad ovo pravim, ja čisto govorim i sramim se. Dakle, neće biti to. U, čekaj, ovdje je knjižila. Ovdje ide kompjuter. A da je onaj General Klonec. Gde je? Pa mora biti ta. Ne, to je muzikaliti. Samo da nađem gde je ta glupost koja mora da se... Ne, to je... A, jeste. Još nemamo tog tičera. Ljudi, samo molim te. Samo očajte napolje. Sve će da bude kako treba. Ali pozovite sve vaše prijatelje. Eto ga. Sad samo je trebalo da stavimo asistenta. Bam. I to je to. Dakle, sad radi u biblioteci. Ako nestane, bukvalno ću razbiti igricu. Da li me neko zezda? Ljudi, sada je ovo General Klonić. Ali to je opšte znanje. Vi ste morali da pogrešili. Ludviže. Samo mi reci odakle si došao iz Hasbin hotela. Oni i crtani koje sam ja gledala 100 puta. Tako je. Zato što si postao vampir i onda tebi izrasla brada i onda svi treba klonovi da se smiju. Samo ti možeš da se smiješ. Hena Rocket. Šta? Kupi ovu korešenu svetsku Ludviže. Imaš raspadanu. A ja sam samo imam vampirsku kuću i to je sve. Ludviže, samo me slušaj. Ako hoćeš da mi tražiš početak, moraš da mi zaradiš 10 dolara. Ili da mi tužiš. Ludviže, prekini da zevaš! Ali ja samo... Ludviže, samo me slušaj da nema zevanja na času. A ja bi samo zamolio da više nećeš, okej? Okay? Jo. Uredulić, samo me slušaj. Ova učiteljica mora biti opravdana, jer morate svi da budete neopravdani. Manje opravdanih, a više neopravdanih. Vi slušate mene da ne kupite u količenu svisku da svi vi odete. I ne oklebajte dok ste tu. Dobio sam četvorku. Ludviže, jesi ti to dobio četvorku? Da, jesam. Jo, moram da idem sad, raspucam kao da idem u biblioteku. Dobar dan, ljudi. Idem ja samo da pišem knjiga o Hasbin hotelu. Štampač. Printuje se tekst. I sad ćemo da izabiremo neku knjigu. Eto ga. Kaže mi se kao da je Hasbin hotel lik iz... Je li ovo neki Charlie možda? Ne. Ja sam Lucifer. A, brate, i svi Hasbin hoteli, klinci. Joj, ne mogu da verujem koliko sam gladan, toliko sam gladan da bi pojeo sir ili tako nešto. Ja ovdje iz Hasbin hotela šurim i sad... Sad se gadim kako sam lik. Tako ja vozim super šareno. Jo! Bože. Dakle, nam samo treba... Mi nemamo pastoral support. Ljudi, aj samo objasnite kako je to moguće. Znači, ovdje imamo jednu sobu, bam. Ali zašto sam ja to dodao? Ljudi, zašto sam ja to dodao? To je samo jedino pitanje.
Uzet ćemo ovu, ovaj bukjes ovde. Uzet ćemo ovaj nešto... Šta je ovo? Ovo je neki pastoral table. Da, ljudi. I ovdje ćemo sveti kamen. I sklin ovdje koji će stajati. Ne znam što treba nam sklin. Ja samo mom te objasnite kako je to moguće. Da. Kupili smo sve što treba. Ba. Sada nam treba asistent koji radi ovdje. Nemoj da izlaziš. Ok, morat ću njega da ga nađem za pastoral super, to on je veoma, veoma debil zbog ovog. Samo gdje je onaj debil koji smo ga stavili. Molite, samo da radi, samo da radi, samo još 3 dana. Još 2 dana i još jedan dan. Čekaj, da li je moguće? 0 dana, da vidimo koji će biti. Aldo tam bude. Nema veze, kako... Kako je moguće? A da li me neko zezam? Ok, ne znam zašto sam toliko besan zbog ovog, ali... Ja sam toliko pobesnao da mi treba taj lik koji mi sadađuje sa mnom. Svaka ti čast liče, dobit ćeš pesnicu zbog ovog. Juj! Dobrodošli ljudi. Dakle, ovdje smo sada u drugi čas. Stajite, molim vas, da dolazite sutra na drugi razred. Ćao svima. E, sad ću vam oceniti vaš kontrolni rad. O! Gofrice, petica. Kerbet Vrigel, petica. Kinrich, B-projekt, petica. Very blended, jedinica. Ti što nisi slušao debilu Slim Shady? Ubit ću te glavom sa čekićem u Envilu. I lete, uzet ću ti top i zapalit ću te. Emilija Rofl, 5+. 90% si dobila 5+. A ti 23%, nije toliko loše, ali ti si dobio 1+, što jeste. Samo ne slušajte, samo morate u količenju svesku, sada svi znate da ovo nije kao što vidite da izgleda. Tu ljudi moraju da prave sredstvo od ostalih ljudi, kralj i kraljica, jer troškovi pare uče. Ja sam veoma, veoma ključni lik. Emilija, nemoj da me zezaš! Ovo ovako, ja bih vas slušao da ja sve stavim, ali vi ste u nekim položajima veoma glupi. Jer nećemo da se srađujemo. O, će ja majstoru. Došao sam samo da popravim ovaj table. Neće nikako da bude loše. Samo znate, ja ću da ti izaberem Vigl, jer će biti na kraju ovo. Što je ovo ljudi? Što je ovo bl? A, okej. Samo da vidimo gdje je taj glupi naučen koji bi im sad... Da li je moguće? Da li je moguće da sam našao lažnog lika koji je toliko glup? Šta je ovo ima? Čekaj, šta li... Dobro. Ajde njega da ga obrišam. Jer nije toliko dobar. Dobio otkaz! Gledali ga što skače i gundja. Alo, skakuće, alo. Alo, liče, prekini da skakućeš, alo. Uništićeš mi kampus ovdje, jesi lud? A, fali nam još general planet teacher. Jer svi imaju uzvike, jer ne znam kako oni imaju uzvike. Dobar dan, ljudi. O, dobar dan, učiteljice, ja sam svi u vašem. E, liče, što si opet iz Hazbin hotela? Ajde, Ludviže. Ludviže, što sediš na dvoje? Rekao sam ti da sediš ovdje na dvoje. A rekao sam ti, ja si ti debil zbog ovog. Jeli? Basit ću te kroz stop. Jer mora da sediš na drugo mesto.
jer vas ljudi, moljam da vas slušam na kraju testa. Kako ste vi to uradili? Kandidata, jedinica. Elvija Rubiš, jedinica. Hana Kroket, jedinica. Ludvig Mastik, 5+, 5+. I Laura Longbottom, 5+. Kad su samo dva petica i samo tri jedinice koje su dobile. Znači manje petica, a više jedinica. Samo me slušajte, ako možete da kupite u korisnu svesku, ne zaboravite. To je vaš u Kenguru, to je u Lidlu i samo kupujte i očetite napolje, ok? Ok. Znači ovo je meni najgore što može da se desi. Mogu ja da te pitam nešto učiteljice? Da. Ako imam jedinicu, da li mogu da popravim? Ne! Ovo je dnevnik! Jer moram ja da vam pisujem. Neću ja, jer ću danas oceniti vaše u dnevnik. Jer će svi oni da se navijete i da imaju loše. Znam. Sad ću ja malo da napišem ko je i zašto. Ja sam Ludvig Mastik, došao sam i Hazbina. E, stavite, samo kupi ovo. Samo Ludviža kupi ovo. Samo, molim te, samo idi. Gde je onaj asistent koji se... Evo ga! Bam! Sad smo ga uzeli, sad smo na kraju uzeli, znam da smo ga uzeli. O, čoveče, sam usamljen. Šta je bijelo liče peri. Dakle, ja sam dobio tri i ne znam kako je došlo do meni. Znači, oni su, ovi, znaš šta, ocenja su bila jako snažna, ali možeš da mi naš malo tol papir? Ne, neću ja se puno usiram na puno govna, ja bi samo možda rekao, o, sjajno je, ja sam kao mrki medved. A, dobro, znam liče, pa ti si možda malo slabić zbog ovoga. Ne, nisam. Jer ću ja morati ovdje da sačekam kao debil, jer moram da idem malo da se usram. Dobar dan, dobar dan. O, da, čekaj, pa što si došao na moj krevet? Alo, liče. U redu. Headband, šta je se desilo? Ja nisam kupio u količenu svesku, pa je ona učiteljica rekla uzme u količenu svesku u Kenguru i u Lidlu. Ja sam to rekao i stvarno mi nije dobro. Ja sam samo morao da budem toliko loš. Pa da, on je imao veoma, veoma loš zadatak. Jesmo svi ovdje uradili, ne znam kako. Jesam sve petice dobijavao. A onaj lik iz Kazbin hotela je morao da bude ne do bog. Dobro liče, ali samo moraš da sačekaš. Nemoj samo mene da mi ti slušaš, znači nemoj ti mene da me slušaš. O, moram da idem. O, gdje si napucane liki iz Hazbin hotela, kako se zoveš? Moje ime je Hinić, bit projekt. A, okej. Okay. Dakle, gde si ti otišao? U Srbija, znaš šta, Danila Nikolić. Danila Nikolić, Srbija, Beograd, to je ona ulica, da, gde je magičke terase i zato što sam se veoma, veoma udario na sred časa. Jer mi je nije ostalo kao što je, vidiš. A, liče, okej. Okay. Samo se vidi sljedeće godine Hidnić i očaj na polju, okej? Okej. Juj, ne mogu da verujem koliko sam loša. O, gospođo, gdje Elvija Rubiš? Da, gdje ste vi? U Houston, New York, u Houston, New York, Britanija. U Houston, New York, Britanija. Ali samo da znate, ima veoma, veoma loših učenika. Okej, okay, samo budi okej. Okay. I sve će da bude kako treba. Sad ću ja da idem. Joj, gdje si Hazbin Hotel Lucif? A ja sam samo ja došla da malo se poigram. Pa Lucif ima plavu kosu, a ti imaš crnu kosu, znači uporedi. Ja ću ti naći na tvom telefonu, okej? Okay?
kako, ja, znaš šta, ukucaj na Google kako Lucif izgleda kada je debel. Neću, to je, ja sam, šta je si, ja ne mogu da bilo. Šta? Ma ne znam, ja, a, ti si Lucifer, a, dobro, jer ovo znači da ti ovako izgledaš. A, okej. Okay. Ali to će da bude veoma bolje. Evo ga. Ti izgledaš ovako. A, šoveče. A, ćao. Dakle, dobrodošli. Ja sam ovdje lik koji je zapredavao sebi. A, ma nemoj vede zrezati. Vidio sam lika iz kazbita tela. Ne bi to šta je dobio za sranje neko. On je dobio neku lošu predmet i on je samo sačinjavao. Samo mi daje nekog lika koji bi morao da nađe. Dobro, ali morat ću da vidim. Dakle, kao što vidite, čekaj. Ljudi, ovdje se nalazi nešto. Veoma, morat ću ja ovdje nešto dodao. Ljudi, ovdje je veoma nešto što pričušćuje. E, ovdje ćemo da imamo više neke stvari. Ok, sad ćemo da uzmemo ovo. I sad na kraju nam treba Astro Carpet. To nam je bolje. I 6 poruka. Ljudi, nemojte me zezati, čovječe, kako je to moguće. Uzet ćemo ove dve ćemo. Mi mora da, imamo bad poster, imamo ministri genital health inspection statement. Da. O, dobar dan, Slim Shady. Dobar dan, gospodine Joshi Blanchman. A znaš šta? Ja sam toliko dosadni. Što ste dosadni, gospodine Slim Shady? Nemojte me zvati Slim Shady, ja sam Blady Bonde! A, čovječe, ajde. Ja sam video Lucifera, toliko je on sladak. E, nije sladak. Objasni mi zašto. Zato što sam ja toliko do sada jer neću toliko da smrdim. O, čekaj, je to ovaj lik iz kazbe hotela smrdi? Mi nemamo general klone štičer. Aj, čovječe, pa to je dosta. Samo će da bude... O, okej. Biće uskoro, a sam. Ali sad kao treba da gradimo WC, koje je veoma bolji. Ali, kako je moguće? A da li je moguće da oni svi nisu nesrećni? Da li su oni nesrećni? Pa šta? Okej, ne mogu ja da kažem jednu reč, zato što mrzim tu Boeing kampus, razbit ću i on mi je moj hejter danas. Ne mogu da veru. Jesu oni, čekaj, zašto si ti... Alo, on je nesrećan i sad će da padne nesrećan. Znao sam! I toliko moram da lik iskazujem hotela koji sam video, on je 100% on... Lik koji je propao, znači ne znam zašto, znači on je imao lošu grafiku na kraju, onda je samo sačinjavao u ovim glupostima, a onda se snašao. Kako se snašao? Znači samo neko da mi objasni zašto, znači nije fair, brate, nije fair. Dobar dan ljudi, ovdje sam učiteljica Teddy Strudel i dakle moram da vas podsjetim, ovdje su sve knjige koje bi ja... Ovdje je učinjavao. E, nemoj da zemaš. Sad ću da vas učinjavam na kraju što se vi dobili. Kandidata. Trojka. Laura Longbottom. 5+. Hannah Crockett. Jedinica je žena. Ti što mi nisu slušao debilu. Eliva Rubiš. 3+. I još jedan je gospodin Ludvig Mastik. 5+. Ti iz Hasbin hotela. Ti si došla malo da se žabaviš, a ti si onaj Lucifer, znaš koga znam, znači to se izgleda veoma bolje. A, ma znam, sve neke likove iz kazbe hotela. Samo još da dodam još tičera i to će da... Neće nam tičera, to će da bude loše. Sad ćemo da uzmemo neki aj, ljudi. Koji biste film vi gledali? Ajmo, funny film, jel može? No, a no time, ili meni ga... KAKO?! Znači, ne mogu da verujem kako se promenje, ne znam se... Ne mogu više, ovo ne mogu više.
Ljudi, samo umujem sve iz početka i ja treba da očerem napolje. Jer ovo nije fair. Čekaj, da vidimo šta ima. Ooo, može ovo. Gle, ljudi, ja sam genijalan. Postoji podovi. Da, najbolji podovi u ovom gradu. Ali stanite, ima još toga. Treba nam još privat tuštan. Jer svi znaju da sam ja Andrija Godić, jer treba oni da grade, znači neću ja. Toga. Eto ga. I šta je ovo? Ljudi, jesam ja to? A, ja sam sve odlično, dobro. Ako ne radi, znam šta hoćemo. Da zapalimo ovu igricu i da više nekad nećemo. O, danas je dan akademije. O, super, nikad bi ne bi saznao koliko sam. E, baci pet. O, super. Znači šta treba? Ako imamo poruke, možda imamo milion, a hiljadu stvari koje bi mogli jasno da se... Da li ćemo u Vintage kiosk? O, ljudi, to će da bude sjajno. I uzet ćemo ovaj mukica, oj ne mukica, nego invalid požetan, kako je invalidna pozitacija? Ljudi, da li mi neko zeza? Ja sam igricu igrao 100 puta, jer bi ja otišao došao naprijed. Lik, gledaj lik što ludi, ispaleni su mi oči. Eto ga, sad svi oni otišli, ali čekaj, odakle su? Znači, ne znam kako. Ajde još da uzmemo neki... Ajmo neki... nešto. Ajmo možda ove za igrice. To je... A, ovo ćemo da uzmemo. I ovo je Meat Wizard. Dobro, izvit ćemo ovo neki... Nećemo, to je... Možda ćemo nešto drugo. E, tamo. Tamo je 100% vruće, ako vi niste znali. O, gledaj banana, kostim. Oj, čovječe, ovo je sjajno. Liče, ajde da se dogovorimo da nećemo biti kao Lucifer, jer, o, portal, šta to mora znači portal, o, gdje, ovo je najgolji svemirno u životu, šta je ovo, kosti, o, bomba, ja volim bombu, ne stvaram u kući, ne stvaram ja u kući. O, šta? Jesi ne da kosti? Ja neću ja vidim. Neću ja da vidim. O, šta je to ovdje? Banana kostim i ovdje stavljam medvedića. Joj, kako mi se spava. Pola ovako. Klonu, da. Ej, Helić, što si se probudila nakon 30 sekundi? Ma otišao sam ja da pokupim nešto. E, ljudi, sad ću vas oceniti na kraju. Dakle, ako nemate ni jedne ocene, znamo sad ću vas sramiti. Šta? Ne, nemojte sramiti, gospodine. Vi pričušćujete sebi zakon. Da, i ako morate da ispunite zadatak na vaše, ja ću vas dodati na. Šta? Na, ali kako na? To znači da je na, jer svi znate da je ovo nešto, ne znam šta treba da bude neka ocena, jer će biti nula, znači nula kao kućica, jer su svi ovako lažni. Niko neće da nas prihvati. Gary Massive, šta vi to pregledate? Ja gledam kako izgleda ovako, jer moja se pretvori u jedan stronogi, da, tako je stronogi. Ali ja, on ne izgleda tako, kako je moguće da on je ovako izgledao, ja bi samo trajao 5 minuta. Ma nemoj da je meni 5 minuta, ja bi živao 5 sati na tome. I pa, šta bi ja mogo? Klonu, ne smaraj me, ubiću te glavom sa testerom. Još bolje, ima još nešto. Cijel zadatak. Čekaj, je li to učenik dobio
trojku je dobio. Da li je moguće da svi oni dobiju neku trojku dobru? Jo, sad ću da uzmem neku knjigu koja bi 100% dala imena. A, super, može jedna knjiga o Olibaru i Ribici. A, bajka Olibaru i Ribici. A, znam da će biti bolje, ali samo to čeka puno vremena. O, ljudi, dobro. Znam da je to nikad nije loše, ali ja ću sam i kupiti sve što nam treba. Uzet ću sve što postoji ovdje. Treba nam još žanitora. Ljudi, znači ne znam koliko ja bi trebao da uzmem žanitora, jer smo dobili trojku, ljudi. Trojku smo dobili. Ne, pet su, ljudi. A, jednači. Jer morat ću ja sad da više dodam neke kante, jer ovdje treba da gade cijel svet. Ja mislim da su oni preglupi, jer oni treba da rade sve što oni kažu. Dakle, dobrodošli ljudi, ovdje smo sa prijateljima i ovdje će ljudi oceniti. Alo, Liči, imaš krunu na glavi? A, super. A danas imam neke ocjene koje su veoma loše, jer ne znam zašto. Zato što ti, Archibalde, nisi možda imao neke kečeve, nisi možda imao neke dvojke, ali bi ja samo rekao da ću biti zagrnuta na vas. Zato što imate, sad ću vam pustiti svi jedinice u dnevnik. Jeste svi preglupi, nemate vi mozak. Ti mi trebaš poslije, šta hoćeš? A ja sam samo rekao da ću raditi sve zadatke. Ne, upisat ću vam jedan u dnevnik. Da svi imate kečeve i da svi ste loši učenici. Jer možda ste glasi da ste roditelji jako ljudi i da se žale na vas. Zato što vas žale, zato što oni mrze i smetaju vas. Kako ste oni? Teču ti! Upisujem jedan sada. Jer morate da svi vi slučajte da budete okej. Okay. Ja sam upisao, ja menjam ocene. Šta? Archibalde, ti menjaš ocene? Da. Ubit ću te zbog toga, glavu ću ti razneseti koliko si preglup da znaš. A ja samo da mne... A, ću ti! Samo nemoj prekini da rad... Alo, polovako, Archibalde. Ja ću ti uzeti tog čoveka koji je veoma, veoma mrtav. Uzeti ga na tvoju glavu i da ti ispuri krv na nos. Samo ja moram da idem na odmor. Čisto ću znati šta moram da idem. Dakle, kao što vidite, treba nam nešto za odmor. Dakle, imamo ovdje burk, uzet ćemo ovdje čizi gubins. I što nam treba? Za likovi preporučuju kinu, jer ne znam zašto. Ali nam treba ovaj roč burger, ljudi. Bali drum, ne mogu da gledati. Oni htio samo da stavi ovo, jer bi je samo rekao da ćemo uzeti ovo. I uzet ćemo ovo i zlatni kure. Nevjerovatna ideja. Znači, meni se jako pije voda, da bi ja saznao, ja sam toliko gladan, da bi pristao žedan, jer imao žedan. Bacio je Kristus neki. Sad ću ga ubiti na smrću, pa sam se zove ubiti tuk. O, ne mogu da gledati. Sad je ovaj janitor pokušao da očisti ili je 100% otpušten. Nećemo više da bacamo stvari, jesmo ludi. Joj. Ja ne mogu da verujem. Liče, ovi kreveti su toliko loši. Da, oni spavaju ko mrki ved. A, znam. Joj, kako sam ustao. Joj. Oni spavaju ko mrki medved, takav san ima. Ali ne znam zašto, znači samo jedino možemo da ga probudimo. A to je promaja. Proma. Da, znači, on je kao mrki vedvet. Ja znaš, znači, on ne daje pare, izgleda loše. Ja ne znam odakle, imamo portal ovdje. U portal, da. Zato što došao ovdje malo da spava, jer ne znam zašto, jer hoće da isklizne. Ili hoće ovaj klonan da padne odatle sa nanosa. Joj, ne mogu da verujem. Toliko sam besan kad neću biti Hazmin Hotel. Ljudi, imamo više poruka. Jo, šta je ovo? Jel treba sad... Čoveče! Ne, ovo stvarno ima. Ima pastoral care.
Ja ovo nisam ni stavio. Ja ovde sam samo stavio ja kad sam animirao, pa to je trajalo. Ali to će bude sve okej. Znači ljudi, samo očekajte svi napolje. Jer moram još nešto da gradim. Ljudi preporučuju, moram malo da sednu. Jer treba nam, stavit ćemo ovde neki stočić koji bi morao da bude. Ali čekaj, gde je onaj Alex Ludwig u prošlom videu promenio sam neki kucur ili tako nešto? To je bio oko nekoliko 3 nedelje možda. Ne, 10 nedelje, možda ćemo reći 10 nedelje. Ali ja stvarno, ja ne kažem da ste bio ovde. O, dobili smo suggestion box sa 2000 dolara, o, super. Samo molim vas. Svi napišite dole u komentarima šta volite više. Znači u chat svi. Chat svi. Samo chat može da pomogu. Joo, ljudi, Crescent Bench i svi Crescent Benchovi treba se stavi ovde. Na prvo mesto. 1, 2, 3. I samo poslednje ćemo staviti, jeste tamo je Crescent. Jer ćemo sve staviti nakon, osim ću ja da dec. O! Super, znači sad smo sve iskidali i čekaj, odakle, ljudi, sad je palo neki sumrak ovde. Samo uporedite ovu noć tamo. Okej, to je super. E, dakle, ljudi, ocenit ću vas glavni test. Ne, dakle, Tick Peril, 5. Fred Barton, 5+. Pam Rainbow, 5. Freddy Grindel, 5. Gary Massive, 5. A ti liče Mabel Roadkill, 5. Dakle, to je prezentacija. Vi ste u prezentaciji dobili sve petice, osim jednog dječaka koji je dobio jedincu. Šta? U redu, Freddy Grindel, ja ću vam oceniti nakon što ćete vi uraditi ovaj test. Jer nakon troškova uče. E, čekaj, moram malo da pokrivo, jer, izvinite, neće da bude toliko slabo. O, pa vi ste toliko grubi. Ma nekako, ne znam zašto sam toliko grub. O, liče, probudi se, o. Liče, izgledat ćeš ko pipi duga čara, pa ajde, molim te se, bro, o. Jer kad zebaš, moraš da ti se utrnu loge, da ti postaju veoma dugi čara. Sta? Ja sam ko pipi duga čarapa. Da, jesam. Ne, u redu. Vidite se, okej, jer neću ja da varam koliko ste vi grubi, ali ja ću vas terati da ste vi ocenili mene. I menjali te ocene. Fuj! Dakle, ljudi, ako imamo više, znate i šta sad. Hvala nam mali dormitorik koji će staviti ove, jer će morati samo jedan učenik da spava. O, ljudi, to će da bude veoma, veoma loše. Eto ga. Mali dormitorik, pa to sam želeo. Ako hoćemo da stavimo nešto, uljetimo sve ovo što postoji i hajde proda uzmemo. Što može da se desi? Možemo ovdje slodi se, pa ljudi, ovo nikad nisam stavio. Čekaj. Početak nisam stavio, ljudi, znači ne znam koliko sam ja sve za ovo. Možda kad gledam South Park, ja bi se istrektirao da bi bio toliko loš, ali uzet ćemo sve to. Šta? Šta je ovo? Imamo sve neke čudne stvari. Uzet ćemo ovaj Paypon, ja sam znao, ljudi. Ali ja ću ovdje samo da gradim ovaj najviši campus building, jer će to da bude... Veoma sjajno, jer ovako ide. Ljudi. 18 puta 36. Koliko je to? Ovo je 19 puta 36. Ok, znam za ovo, ali znam za ovo da će povećati se na veće. O, ljudi, pa to je sjajno. Sad ću vam malo da gradim koliko će da izgleda. I ovdje će da izgleda veoma, veoma... Čak što je naranđas? A malo prije je bio bež. Ne mogu da verujem. Sad će tek da postane naranđan koji ovako izgleda. Liče, scenografija godina. Ili to je možda neka loša dana. Joj, ne mogu da verujem. Benofi? Sve, čekaj, morat ću vas oceniti posle. Arčebar Benofi, 3. Barbara Gup, 5+.
ti mi transformer, četvorka. Joki Fiddler, 5+. Čoveče, Josie Crawford, 5+. I Slime, 5+. Dakle, ako ste svi dobili petice, ako neki lik dobije trojku, onda znači da je on otkažen. A ja samo sam dobio malo neke četvorke ovdje. Četvorku si dobio. A, super, tvoja dama će ti dati pokloni čokoladiće. Kako se zove tvoja tetka, gospodine Timi? Moja tetka se zove Alex Woodwind. Aj, ona žena sa plavom kosom. Da, plavo kosa. Znam da ste vi toliko gledali Zlatokosu, jer ne znam kako postoji. Da li možda Zlatokosa? Ne, Crvenokosa. To je možda bila Pipa Duga Čarapa. A, knjiga o Pipa Duga Čarapi. A, stanite, samo sekund, ja ću vam pročitati kako i zašto. Samo držite ruke u vis i onda ćete lako da očajete napolje. Vidimo se. Ako stavimo neki aj, da li bi možda... Jo! Ljudi preporučuju da oni gledaju filmu. Jer ne znam kako, jer možemo da počnemo. To, repite vrije. Tako je, ljudi. Znači, sad smo ovo stavili i sve izgleda kako treba. Sve smo uzeli. Ljubi, sve smo uzeli i ovaj kampus je najbolji. Jeste brown, jeste beige, jeste kao što izgleda, jeste kao što vidite. Uzet ćemo još ovaj student lodge, jer ne znam da li volim da bude neki pakao ovdje da se desi. Znači ja samo da stavim još više ovih nekih sedlova jer treba... Joj, ljudi, znači kako će se ustrati zbog ovog? Sveže jabuke, dobro, nije toliko loše, ali samo da nađemo nešto gdje postoji, da li ima neki priđa, neki, evo ga priđa, dobro, ovo, čekaj, ljudi, što sam mi to dobio? Ljudi, ja sam dobio nešto što postoji, znači nemojte me zajebavati, aj molim vas, ja bi morao da... Ja bih sve stavio uz ove slike jer bih je morao sve da stavim osim nekoga koji... Zastava geja! To je super nego... To je gore, znači ljudi. Uzet ćemo još ovo... Šta je ovo? Imamo neki stand koji ćemo staviti ovdje. Gledaj kako ružno izgleda. Znači ove usta su malo pogrešne i ne znam kako, ne znam kako je došlo od ovoga, iskreno. Znači ja samo da dodam sve slike jer bi morao da dostane. E, čekaj ljudi, sad nismo možda loši da bi stavili ovdje. A, okej, sad ću ovdje malo popriti, neće da bude toliko loš, okej. To je skreno za početak, jer imamo tebe, da imamo tebe, da. Čekaj, je li oni stari tebe iz 1990. A, stvarno ljudi. Ok, sad ću da uzmem ovo, ovaj table, i ljudi, samo čekajte, BAM! Ovo izgleda veoma bolje ako ćemo iskreni. Uzet ćemo još ovaj, kako se zove ovaj? Gift wrapping. Da, to je sjajno. Ali nismo uzeli koja boja. Ovo, ne znam zašto, ali dodat ću nešto. Ajmo red velvet. Wow, ljudi, ja sam dodao sve što nam treba. Još statu ljubavi. Čekaj, šta, kako se zove? To je ono anđelo koje gađa sa strelama. A, to je super ljudi. Ja ne znam koliko sam ja veoma imao puno rezultata. Ja smo dobili najjaču peticu ljudi. Znaš, koliko traje ovo? O, meni se traži, da mi se traži sa prijateljima Freddy Gringo. Ođe da se upoznaš? A, ja sam Freddy Gringo. Ja šta gore, treba se desi. Dobar dan ljudi, ja bih samo rekao da ćete vi samo došli ovdje, ali mislim da samo da zakasnim u neku poslednju grupu. Samo svi sedite na kraju, ako izgledate kao Hasbin Hotel. Vi ljudi ne izgledate dobro, ali morate samo da pozovete Trsa, jer Trsonja on zna kako treba. Taj glupi Trsonja! Ko je mislio da je taj lik dobar? Zato što on dobija sve petice i sve četvorke. Sabu ga! A, čoveče, bolim te, samo lice, samo mom, imaj to u kući, imaj to u kući!
ali Frede, nemoj da plačeš. Samo svi znaju da će oni popraviti samo Salmu. Ali moram sačekati plan. A, znam. Možda ćeš povećati platu na najlakše, a onda ćeš znati zašto. Ha. Ok, ali ne znam kako bi ja sad trebao ovo da uradim. Ali Geri Messi, ti si dobio najjaču peticu. Ko bi svi znao da smo mi dobili sve petice. Niče. Nemamo neke minusosti. A, ne. Ali zašto? Zašto bi ja toliko umorio spogar? Ejde, molim te, Grindel, nemoj da spavaš. A ti, Tik Peril, nemoj da spavaš. Ja bi tebi zabranio da nikad ne ulaziš u tu glupost. Ja bi samo rekao da dobro, onda dolaze ovi učenici koji su veoma sramotni jer su oni ljudi toliko loši. Šta? Sramim se svih ljudi koji bi došli na kraj. Ja bi samo rekao pipi duga čarapa knjiga i to je sve. Samo očitajte na bolju i kupite sve što vam treba. La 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 la! Ajde klonu ne smaranje! Iako sam ti da ne žiju više tako ja se ponesam. Ne mogu da verujem, pada kiša, ja ovdje se treniram koliko sam grub, ne mogu da dođem iz sadme hotela, jeli? A šta je bilo, što plačeš? A dobro, ne plači, ja znam neka pravila koje su jako tužne. Ljudi, samo nam treba, slove nam treba. Čekaj, je li to ono ravno cveće koji postoji? Da, ravno cveće. Ja ću napraviti najbolji kampus od planete koji će veoma da izgleda, ali neće da bude kada sam crko, onda znači, ljudi. Ljudi, ima sve što nam treba za kudose. Znači, ovo je za kudose ako nemamo ovaj neki bukvorms, da znate vi. Ali ne znam šta ja treba, taj, 100% taj. Jeste. Ali ljudi, znate šta nam treba? Student Lodge, ovo je student tunel, kako se već zove? Uzet ćemo ovdje neki bar koji postoji, to jeste. Uzet ćemo neka stočića da bi bilo bolje, jer bi ja samo rekao, dobro, stajite na vaš sto, ovdje je neko mjesto. I onda ću onda dodati ovdje neki stage. A ovdje će biti podijum. Ljudi, svi znate što je podijum. To je jedna stvar koju se podiže, ali vi morate da džuskate. Znam za to, ali uzet ću još ovaj radio. Ovaj boombox radio. Uzet ću ovaj... Čekaj, je li opet ovaj stari video iz 1999? Da li me neko zezna? Uzet ćemo ovaj... Nećemo maštinje, To izgleda da će doći van ovog studenta Umijana. Uzemo sunce, bam. I uzet ćemo ovaj Odisi poster. Ma brate, koliko ja volim da se susretim na ove glupe. Da, radiš. Ljudi, sve radi ako bi možda primenili neki flor. Odakle je to, ljudi? Samo da mi neko znate. Spilet Grape, tako je. O, čekaj. Je to neki lik došao ili sam ja došao da se isključuo? Ne, liči, ja sam došao malo da čistim. Gle, koliko bolje. Joj, sapuka, joj. La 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 la. Alo, nebesni liče, mi ćemo izgledati kao klovnovi na ovoj svadbi. Šta hoćeš? Što hoćeš? O, kako izgleda sunce na kraju ovog dana? Sam. Šta je ovo? No even schedulet. Da li je moguće da svaki put izgubim neku realnost koja bi mogla da izgleda? Kako bi mogla da izgleda? Sad ću ja poludeti. Možda ću da dodam neki pravi. Roj, jel ovaj sadrži?
Ubiću se. Ja ću se realno ubiću ti. Ali znate šta? Ima puno gužu ovde. Ja ne znam kako, ali ja bih morao da dodam neke bentrove. Bentrovi su jako super jer moram da dodam na prvo bitno stanje. E čekaj, ako bi možda to dao, onda da izaberemo koju boju ćemo. Jo, da! Ljudi, ja sam od potvrđeno u šoku kako izgledam. Ljudi, samo uporedite ovu realnost. Znači, kida. Ali ako... Samo čekaj. Samo nam treba još nešto. Čekaj! Akademik Rizal Tiskir. Okej. Stavljujem. Bam. Plodovi ovako treba da izgledaju. Slipti different. Ba. I uzet ćemo ovo. Jo, gled kako sad izgleda. Znači sad već kida. Ali ja bi se usulio. Znači tako bi samo da to biše stvar. Osobno je bez. Okej, znam za to. Ali svi oni imaju ovo znak u akademiji. To znači da ćemo upgradeovati neki film. A, može funny film. Aj, rekao sam funny film, aj može funny film. Joj, sad ću ja malo da ovdje kakim. Joj! Šta je? Ovo! Joj! Joj, sad ću ja malo se okupam. Da nađem malo posao. Da! Nađem šans. Dakle, ako... Te film uopšte. Ljudi, odakle sam ovdje došao do filma? Ja bi samo čekao i onda oče. Stvarno ne dolazi uopšte. O! Kosti! Ne! Kosti! Joj! Šišmiši. Has bi hotela to gore. O! Svemirski portal! E, sad ću ja staviti kolačić da bude sjajno. Neću više toliko da prijatelja. O! Kosti! Kome služi kosti? Ja bi ne bi toliko sanjao. On je kao mrki medved, tako sanima. Jer mora se on probudi. O, šta je to? Mi je skao dobro. E, tako ću da malo slučim u stal. Gde je svemirska una? O, izgleda dobro. Čekaj, je li opet portal? Nemoj kosti! Sad ću ja ovdje da... Aj! Šeš mi si. Evo ljudi, danas pravimo još nešto koje bi ovako izgledalo. To je sjajna početak koji bi morali da počnemo. To vi znate, a vi morate mene da me slušate. Svi ako znate, ali morate samo svi. Znači samo svi ovako izgledaju. Ide, sad ću ja ovdje malo da dodam još ovaj gift wrapping, pa će to da bude ok. Ali ja, ako svi morate samo da dodate više ovih nekih sirupa, onda će da bude veoma dobro. O, čekaj, jer to nije veoma bolje? Da. Izgleda ću se upiškiti. Ne, male! Da me slušaš! Da ću ja ovdje otpustiti neko opravdanje da će ovaj lik biti otpušten. Jer oni moraju da uče General Clonet koji su veoma ovdje došli. A meni ništa kako bi došli do ovoga. Jesi ti na početnom liku došao ovdje da bi ti rekao šta hoćeš. A ti meni ovdje dođeš i sramiš me. Ja sam toliko došao da sramim. Jer neću ja da budem kao okej. Okay. Dakle, kao što vidite, sad ćemo da počnemo august. Čovječe, ova lektira nije baš dobra. Ali znate šta, morat ću ja ovdje upgradeovati da bi ja više češta. Da, janitor needed. Jao, to je super. Janitor, znam,
U, sad počinje. Vrm, kako volim ove autirici, onda idemo se sve. Au, au, au. Ja, ne, ja sam ovo ja. Ja sam ovo Mr. Bean s autićem, mini. A, čovječe, nemoj me slušati koliko sam ja ovdje rekla da gledam moj film. Razumeš, ovaj film neće da traje dugo. Aaaa, kako mozim ovaj avion, ja bi to svao želio i komba i auto. I onda sam u Mini Cooper. Čekaj, jel to oni voze Mini Cooper? Ja volim da vozim BMW-a. Idemo na brzini. Idemo, Toyota Supra. Kako je ovaj film retardiran, jesi vidio? Odakle moj prijatelj zliči ovako? On je fair. E, ljudi, vraćajte se, sad ću vam ispričati jednu priču koja će vam dotaknuti. Ajmo ti samo uzmi pipi do kačarlapa, molim te. Daću vam pipi do kačarlapa, ali samo me slušajte. Pod jednim uslovom, morate da me slušate na jedno, ali na jedno stanje bi morao da mi daš. A, super. U, kako ja volim da džuskam. E, a pa ti si. O, pa znam. Ljudi, samo vidite. Samo morate da očajete napolje i da izgledate veoma bolje. Svi znate, a nećete da razumijete. Svi ljudi moraju da izgledaju loše, jer ću ja oceniti u dnevi. A, dobro, znam, klonu ne prišti. Ne, nemojte samo kečeve da pišete, nemojte ga da imam kečeve. Kečeve da ja pišem. Kečeve, kečeve. A što kečeve moram da pišem? Ja, znači danas je subota. O, dobar dan. Gospodine Liče, vi možete da zapalite ovaj ikon? A, da. Nemojte, nemojte da se... Zapalite ukor ako se radio nešto dobro. Vi da zapalite ukor? Da, pa ti si doba, ne možeš da krestiš. Hope go džugo. Hope go džugo. Ja sam, hot poč. Samo ja bi morala da kažem da si hote bode, a ne hot poč. Hok te bode. A, znam, samo džugo. Samo nema da krestiš. Ako krestiš, dobit ćeš neopravdanih i onda ćeš imati 3 ukora, 4, 5 ukora. Magnus, Magnus! Ja ovdje treba da palim ovdje! Magnuse, jesi ti to deraš? Ja se ne deram, ja imam puno u formi! A ne mogu da verujem koliko klovn izluče mene, ja ću ovdje se usrem. Milove, nemoj me sramiti. Šta? Ja sam pod hitino trebao da se morao da oblašim. Ha, glupa teca, oni nemaju šta i god nam treba. Kako ja volim ovdje da se okupam, ja bi to znao. Malo kosice, malo. Čekaj, ima li još nešto? A, pa da, znao sam. Knjiga o pipi duga čarapa. O, sad ću uzeti knjiga o Hazbin hotelu. Knjiga o vampirima, to je sjajno. Čekaj, Lič, samo vam kažete da ćete kupiti pipi duga čarapa. Nadam se da svi oni kupili pipi duga čarapa. Ne. Alo, gledaj, pazi na svog oca, ja ti letam krovnu! Da, jesi vidio ovog lika što grebu mačeta? Grebu mačeta? Koliko je to loše? A gdje onaj lik, onaj iz Hazbin hotela? Gdje je on? Otišao je. I sad moraš da ga vratiš s mjesta. Ljudi, gdje? Objasnite mi gdje. Šta? Okej. Ne dam puno izmišljenja, ali ja ću dodati još nešto kako bi mogo. Možda ćemo research lab. Okej, to ćemo posle. Ali nam treba još savoljiti. To izgleda veoma bolje ako ćemo
ako ćemo realno, uzet ćemo ovo, ovo ćemo ovo sve staviti. Čak šta je ovo, ovo je neki priđa. Ljudi, okej, kako ovo izgleda? Kako? A, okej, sad ja pomerim malo ovu friđu, neće da izgleda malo okej. Jer smo dobili sugestion box plus 5 kudoša. Ma neka je to bolje, neka je to bolje koje je veoma slučajno zbog ovog. Joj. A, otopit ću se, kuraj, joj, topit ću se, da bi, aha, mrtav sam, mrtav sam. E, ljudi, gdje ste, ljudi, evo vam knjige, ljudi, joj, ne, mi smo poslali komarci krune. Komarci krune, ma znam, gdje onaj likoj pišti, jel to onaj klovan? A, ma ne trebi da ja bi samo operao, kao hop, toč da ja ovdje, ho, nikada će da me krije! Jesam ja to vidio onog hup guč, da, onaj koji srami, taj mora da ide upakao, da. Ja ću njega izbaciti zbog njega jer me ne sluša, debil je, zna, da srami, da, zato što on traži nešto što postoji, jer neću ja da ih gubim sve što oni kažu, jer bi ja morao da dodam stvari koje bi hoću. Da što sam sigrao? A, sad ću ja da uzmem neku hranu. A, mogu da uzmem neki snack. To je za veoma bolje. Jako sam gladan. Hot dog. Samo liče se. Ja sam vidio onog hop dođa. Jer on ne voli sebi koliko mi želimo. On pišti, on krešti, on se dere kao magarac. Ko? Magarac? Da. Bubo krešto! Da. Šta si dobala na kraju testa? Jedinicu. Ta peta budvin jedinica! Da. Upišu mi u trenernik Tabita. Ja bi znao šta si ti Tabita. Ja bi morala da kupiš knjigu u Pipi Duga Čarapa u koričenu svesku. I nađite posao. Samo momte. Nađite se u što boljem stanju. Šta kažete da dodamo još jedan A? Okej, možda ovo je romantični, ovo je neki romantični, tako da, pa! Samo se svi poljube. Šta je ovo? Hidređe plante? Ljudi, ovo nisam ni stavio pod hidro, ne znam koliko mi sad to treba. 1, 2... I onda posljednje ćemo staviti 1, 2, 3. Da, da bolje, ako malo bolje pogledaš, onda znači da će izgledati ovako. Da li još će dodati? Julim. Tu! Jesu mi to? Da, mislim odključali. Ma naravno, liči kako... Ovdje se odključa. Sjetite se u stiču kad sam sve poludeo, ali morat ću da uzmem nešto što nismo uzeli. Bugi knajc. Dobro. Open meats. Što? O, može ovo edipet proč. Ja sam to znao. Ja sam ljudi to znao, ja sam veoma dobro za sve. Hop, doći, nemoj da se me jurio, gledaj koliko si brz. A znam da će opet reći. Hop, doće, znam da si ti toliko smješan, ali uzet ću ti top i raspaliti glavu. I šta je to imaš? Kjecu na glavi? A, pusti me, nepitno, ja bi se uzeo kao što vidiš što hoću. Dakle, ljudi, ja sam ovdje došao malo da vas pričustio. Spatio, da. Svi znate da li ovi likovi moraju da budu dostupni? Ej!
E danas ću vam uceniti kontrolni na vaše. Ne, nemojte uceniti. U redu, Georgina Sweet, 5+. Artemis Boldface, 5+. Sunday Badger, 5+. I ovdje imamo Willow Filament, 4+. Osman Face, 5+. Hope George, 5+. Ja, pet kako sam dobio petice! Jennifer Quinch, 5+. Ali kako sam dobio petice? Ajde, molite, samo uradi koliko sam dobar. Samo ako si dobar, morate svi da dobijete petice, jer ste svi znali o General Clownage-u. To je opšte znanje, jer morate da dobijete zakona Evropske unije. Kako to? Samo vam morate da znate. Ja bih morala čekati puno dana. Idemo na kraj! Ovdje smo na kraju da smo došli ovdje. Jer nećemo da trošimo pare. Sve znamo da ćemo ovdje biti na kraju kao mrki medved. Ova pesma izgleda veoma dobro. Ali znate svi da smo mi Ripe Trus. Ne znamo da znamo da ćemo da pravimo haos. Ovdje smo gitare i da snimamo koronantiče. Ovo je romantični film da nećemo skubiti. To ljudi! Vidimo se na kraju koji bi... To je to? To znam. Ma da, ja bi samo mogao da pevam... veoma što znamo. Jer moram da idem sad da... impliciram nešto. Okej, slobodno idite. Mrš. O ne, ljubati se filmovi. Pa da li me neko zezva? Pa tak ja sam gledala 100 puta. Pa nemojte me zezva. Magri se. Ja sam u ovoj pizakformi. Ne znam da li gledam filmove, ali ovo su romantični. Nemojte, pa kako treba ja se poljubim? Nisam ja ovdje čistio 3 sata, ja bi se samo ovdje gledao 5 sati na ovaj dan. Ja bi samo rekao, okej, Magnuse, gledaj romantični film. Ljudi kako završavaju. I ovdje samo rebaj, i ovdje samo traže koliko smo debili da gledamo ovaj film. Ja bi tražila se ovdje u formi, derem i da više neću. O ne, opet filmovi. Da li je moguće? Da li opet filmovi traju 3 minuta? Pa da li je moguće? Ovo je film traje 100.000. Jer ovo je taj Mr. Bean koji se dara od mene. Ne, to je moj prijatelj. Ne mogu ja da se derem, čovječe, ja bih samo gledao taj film. I onda se sreo i pao, se iskoslušio, ovdje se grebao, pao, udario na sred betona, zaglavio, grebao i sve neke stvari, bacakao, vrištio, pekmezio, derao se i više stvari koje bi radio, plakao, usrećio i uradio. Bože, ovaj film je tako kretenski da samo mi daje puno novčanu kaznu. Ja ne znam da li bi mogao da dajem novčanu kaznu. Ja bih samo rekao da samo sredeš 6 dana. Imamo 4 puljka. Pa dobre, sve će da bude sjajno. Pare! Dobili smo 25 kudoša. Ali ne trebaju mi kudoši, ali svi ako znaju. Joj, sad ću ja da izlažim. Kako mi se spava. Danas mi je cilj da ja ovdje spavam. Šta? Jesam se ja to probudila? Čekajte, nemojte da stavite, ja bi samo gledao knjigu o Pipi Dugačara. Za Boga oca! Ja bi tu palio ceo život, ceo ovaj cel sati dan da bi hoću da pojedem libac. Treba nam još ptičer u privat tušan. Da, tu radi. Jer ako mora da ne radi, jer se sve polupati, žalit ću se ovoj igrici i znate šta. Dobrodošli ljudi. Ako si tu došao malo da se pričuštiš,
onda bi znali šta imaš na to. Pa ja bi samo rekao da ću imati risk za padanje. Riska padanje? Kako je to uopšte loše? Uopšte znanja nećemo da radimo više. Uopšte znanje se dobije samo jedinice, dvojke, trojke, četvorke i petice. Ali mogu samo da dođem u pustinje i jezera i bazena i do mora. Ovo je pak. Alo, nemoj ta bita Woodwind da kukaš. Šta je bilo? Ja sam samo u tonalnoj formi jer mi je ovo lik smeta. Ko ti smeta? Ovo je Magnus. Prekini meni da mi se derat na ovdje, a ovdje pripršujem sa sprejem tijelom. Ja bi ovdje rekao, dobro, sramit ću se. Ali nije mi toliko loš. Ja bi trošio troškove na plate jer bi ja samo treba da kažem da mi kupiš ceo crtati dan. Jer mi mora da radim neke službene otiske koji se moraju da radim. Znaš šta? Ja bi samo uzeo neki puter od kikirikija. Puter od kikirikija. I smazao sa linom ladom. Smazao sa linom ladom. To je loše. Samo ljudi, samo morate da me slušate kako ste vi došli do ovoga. Ja neću više da se tako ponašam, ljudi. Joj. Kako mi se spava. U životu mi treba neki medvedić. Znao sam, ja bi ovdje došla malo da spavam ko mrki medved. I sam ja to vidio nekog lika koji spava ko mrki medved. Ne znam, jer bi ja ovdje čisto celu crtati dan da te ne zapalim. Eto ljudi, dakle sad još nam treba nešto što postoji. Šta postoji nešto, samo ljudi, šta ćemo da uzmemo? Slepiš, slepiš tip, to mi reci. Eto, uzeti ovo lagano, staviti ovdje i bit će sve u redu. Šta je ovo neki kamen? Šta je ovo kameni mjesec? Ali dobro, nećemo. Ali svi znaju da ovo ne izgleda baš kao dobro. Je li ovo neka para? Šta? Dakle, ovo nemamo ništa što kažemo, ali uzet ćemo... Ovo ljudi, da li ćemo uzeti open mix? Ali ako nemamo, šta je ovo alchemical friendship? Šta je ovo ljudi? Ja bi se ne bi usrao kao malo pre. Ljudi, šta bolje rezao. Ajmo prvo, ovo ljudi, samo neka, oni znaju pravilno. Ured, ja smatram da smo mi čarobnjaci koji bi došli na zemlje. Dođi to stovano! Da, jeste. Ako bi došli malo da potrčamo, ja izgledam... Ko će brže? Idemo brže! Hoću da pobedim! Ko će pre? Ej, stani, Magnuse! Stani, Magnuse! Moram da te pojurim! Nećeš mene! La! Ko će pre? A što si ovako brz? Ko će pre? Ovdje je linija, star! Finish! Magnuse, mi nismo u dobroj formi. Tako nismo u dobroj formi. Jer ovo stage, morat ćemo da upoštujemo pravila. Nećemo da budemo glupi kao asistentovi i da budemo čarobnjaci. 3, 2... Počinje da kapus, dakle ova pesma zna da se kori, onda znači da smo sreći. To znači kada pravimo na sreći da bi sve bili sreći, svi bili sreći. To ako mislimo da je kampus pesma izgleda kao malo pre. Jer ću ja se umorim zbog pesme. Ja, ako daš kolačić, ja bi se usrećio.
Jer vi ljudi morate, samo znate da budete u kampusu. Meni priboška mi je u saksofonu. I vidimo se. Vidimo se. Jesi stvarno video ko će brže, ko će pre da stigne do cilja? Ma naravno, ja bi samo umrao da stanem do finiša. Ha, hoće da idem, hoće da idem. Ne visete, ne magnu se, to je moj cilj. E, sad ćeš ti da vidiš. Ne, to je moj start. Ja bi si rekao, ja si noob. Koji noob? Koji noob? Majmune, jedan bolesni. Džubredno. A ja samo takmičim muziku, ko će pre. Ja bi samo rekao, ko će pre. Ja sam ovdje došao i stvarno mi nije izgledalo kao dobro. Sam vidio nekog lika koji je pričao, ko je stvarno. Da. On je jedan sin, a ovdje je jedan tata. To su karabnjaci. Da. Jedan je Hagrid, a jedan je Harry Potter. Sam mislim da pozovemo prijatelje na zabavu. A, da. Zaboravi. Šta je ovo, ljudi? Sad ćemo da počnemo novu godinu, jer smo sada napravili ovu novu, ovaj novi desk koji će se sada pravi je KIDA! Samo, ja ću se usrati, ljudi. Samo gledaj tu performavnu, najbolju večnicu. O, šta je ovo? Ja bi morao da odem napolje, da bi morao malo očajati. Gospodine, ćao! Moram ja sad da idem malo da stavljam. Joj, sad ću ja moram da malo uradim nešto koje bi morao sad da uradim. O, sad ću ja ovdje da malo bacim. Jo. O, to. E, o, malo glavica, malo trup od mojih snježnih lopata. E, moja lopata snježna. Ja bi se usro do cijele nedelje. Cijele nedelje ću se uskati na kraj. Ama, super. Ja bi samo otišao malo napolje, ja se malo usram. E, Liče, gdje si? Magnu se. Ja neću da budem snješka ove godine, ja ću da se delim cijel dan! O, šta je to? A, u redu. Možda ću da stavim sve skalice u fiziku pinsu, da bi sve bilo kako treba. Ljudi, dakle, nemamo više ovaj kafeterija. Ljudi, jer tu mi nemamo kafeteriju. Da, jeste kafeterija. Dakle, sad nam treba, kao što vidite, ramli, gdje je ovaj dodatak? Ne bi ovdje stavio, možda bi stavio ovdje, na sred. Ok, ja bih uzeo sve ove neke kantice. Ne kantice, nego ovaj stočiće, to je za sve. I uzet ćemo ovaj, kako se zove ovo, ljubeše? Kafeterija kante. What? Ovo kao da igraš kante strike, pa je to kao kafe kante. Kafe kante. I sad ću da stavim ovdje ramli pizza. Oj, ne znam šta ovo je ramli pizza. Ne treba to. Uzet ćemo ovu znak pizze. I uzet ćemo ovaj znak burgera. Ma dobre, kida. Ali sam možda samo glup da bi stavio sve ove neke billboarde koje bi morao da... Šta je ovo? Što? Ne znam šta ovo znači za item info. Jer bi ja morao da stavim. Da. Eto ga. Da li je moguće? Setmen, august i godina 4. Dakle, ne znam da li bi mogao da platim, ali ovo... Ne. Kako se smanjilo na upitnik? Ja ću porazbiti nešto ako se smanji na upitnik na... Ja bi sve porazbivao. Znači, ne znam kako se to spiva. Ljudi, ja imam da samo mi objasni kako.
Samo dobrodošli ljudi, ja ću ovdje samo da dođem na kraju testa. Znači, ako moram da vas ocenjujem, moram da vas ocenjujem jer morate da budete prijatelji. Betric, 10, nemaš ocenu. Mili bu bu, nemaš ocenu. Peri biskir, nemaš ocenu. Ali svi ako nemate ocenu na kraju testa, šta ću vam ja uraditi? Ja samo moram, jo, Edna Strong, da li možeš da kupiš u korijenu svesku? Ja samo, da, dobro. Aaaa, gdje si? E, čekaj, dobar dan, jesi možda vidio nekog lika koji je stvarno došao? Dobro, pozovite mu nekog sljedećeg. U redu, ljudi, ako nemamo nijednu pesmu koju ćemo faliti. Bolje mi da je nešto drugo. Da li može Heli u babu? O, može ljudi, pa koliko sam iznerviran da ga vidim. Šta? Zato mi dolazi na kraju. Čekaj da vidim. Gdje su? Ljudi izgledaju kao klišće! Ne! Pa ja nisam ni stavio. O, sad ću ja malo ovdje da džuskam koliko sam voleo te unučiće. Ja ne bih voleo da trošim pare, toliko sam bio veoma slaba. O, pa sredi tog unučića, pa neće vikad neće da troši pare oko... O, vidi tog malo sestricu. A pa da, znam, ja bih čula jednu sestricu, ali bi ja morala da kažem da ću samo pocepati oko 100.000. 100.000 da pocepaš? A, ma nije toliko loše. Ja bih znao da trošim pare da bi samo se stigao. A ne, prekođe! Idemo! E, sad je gotovo. Ajde! Ne, sad ovi dolaze naši unučići. A to je onaj glupi deda. Mrzim ga, najviše ga mrzim. Da, on je jedan od najgorih deda ikad. Kad ću vam staviti porodično drvo, a? Pa nikad! Kako nikad? Idemo na kraj da bi sve zaradili na pare što ćemo na sve. Ali to je postane da ćemo nikad neće biti mrtvi medved. I tako vam promaja. Mi smo te bili kao matofera da znamo da ovo je kraj. Da upišamo na ulo betona. Ode na polo sve va. Ani, tako ići. Kali, samo za pesma. Kali, pesma za sve. Ja volim pesmu koja je veoma bolja. A da li znaš da je pesma ono koje pripada? Pesma pripada na kraju, da je pesma znači za kraj života. Dobrota. I da vas mogu da vas zaklanjujem ovu pesmu? Da je dobrota! Poštenost i zahvalnost i vrednost. Ja volim ovu pesmu kako se zove koja je ova. Dakle, Daisy, prekini da sviraš gitaru. I ti liče. Vidimo se. Ćao! Samo hajde Daisy. Samo ćemo znati kako ćemo biti svi oni unučići. A gdje je moj tata? Znaćeš mog tatu? Samo Daisy? Ja sam vidio nekog Daisy-a i nekog dedu. Ja nadam se da neće više da se ovdje terem kao neki majmun. Ama, znam liče. Ja sam toliko pošten da znam da sam toliki retard. Okej, okay. Ne znam da li bi dodao još... može horror film! Horror film, i rekao sam horror film, tako da ću uzeti sve ovo i onda ću graditi na početak. Na početak ću graditi sve što postoji, znači, uzeti ćemo ovo, to je ovaj neki to za... Jasmine Odyssey, ljudi, nema poente. Ali uzet ću neku biljku koja će 100% premišavati. Može ovo. Šta je ovo? Kako se zove ta biljka?
Zove se... Ne znam šta bi trebalo da znači, ali ovo je drugi planet. Oh, sve počinje! Ako bude horror film... Ne, ne, vidi ovog lika! Sad će se... Aj, momci, samo ostavite i onda! Nemoj da si više... Tva, tva, jebe, aj, kuki, plake. Čoveče, kako je ovaj horror film zapravo loš! Da, ovaj film je iz 1981. godine. Ja sam se tad rodio i stvarno mi nije dobro. Ne, ne! Sao sam da će ovaj lik iskočiti. Da će ovaj zeleni minion da mi iskoči iz glave. Gadiš mi se liče. A, ti si liče dobro zbog ovoga. Jer ovo neće više da traje, ali znao sam da će ovo jedini debil da iskoči iz moje glave. O, samo jedan krevet ima. Ma ništa, to nije strašno. U redu, ljudi, sad nam treba nešto što može da postoji. Može, šta je ovo? Speed Walking Club Stand. Šta je ovo? Ja ne znam što to treba da znači, ali možda bi stavili. A sljedeći će da bude još bolje. Šta je? Čekaj. Ja mislim stavili neke ljude koji bi morala da postoje. A može. Može Boogie Knights. Ljudi, kako izgleda Boogie Knights? Ja ne izgleda dobro. To, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, ovi vitezovi su krajni. A ne mogu da verujem, znate, da li može Lens ovako da izgleda pred krajem? Nikad neću da trajem sve. O, sad ću ovo svi da vas pustim. Galakat. O, samo me pustite, ja ću kao što da budem srećniji nego što izgledam. Ajde, Galakade, aj momte, brže sveće da bude kako treba. Oj, oj, jedna sluga, oj, jedna sluga, druga boga, jedna sluga, grava dvojka, grava dvojka, crna dvojka, grava dvojka, la. E, pokušam da te jurem, Galahade, nema šanse, komarcu, ovo je jedino pitanje. Samo gledaj tu odvratnu zagrotu sa... A, fuj, smrdi, to je... Trag otvora! Da. Ovo znači da mi paremo, tošimo na sve kada bi mogli sve da uradimo sve na moću. Ali morate da znate za sve. Kada znate, onda biste krajni. Niste znali da ću vam dati. Ali ne znate da ću ja biti jedan lik koji znate. A znate lika? A znate tamo lika, jer znate ko je to, jer znate šta ću vam izgovoriti. Jer kada dobiješ keks, onda znači da si loš. Kad dobiješ keks, onda ću ti popraviti i dobit ćeš prokolad. To, da, ovo je beskoma, na kraju ćemo završiti. Da li mislite da je ovo kraj? Ne, ovo nije kraj, pesma je gotova. Ali znate da je pesma čokolada. Čokolada. A, kako volim ovu pesmu, ja izgledam kada sam veoma retar zbog ovoga. Da. A znaš šta, ovaj lens je tako kreten, možeš nikada ga zaustaviš. Dobrodošli ljudi, učlanite se u klub gdje imamo diskoteku. Samo dođite ovdje i očitajte napolje. 1, 2, 3, 4, moje ime je, zaboravio sam. Ti ne znaš koje ime, jer opet ošu. Sad ću da napišem, moje ime je Blair Legend, došao sam iz Amerike, imam 16 godina. O, sad ću da idem, o čoveče. Što je ovo Speed Walking Scene? Što je ovo ljudi? Neka mi neko objasni. Učekaj, nebitno je, ali ja ću ovdje staviti ovu.
A čekaj, gdje je ona sjednica koja pokazuje ovdje? Ili ima neka sjednica? Ili ima ovdje pixel sjednica? Neki arrow možda? Ljudi, odakle? Ured ne može nastaviti, toliko sam veoma dobro. Ali uzet ćemo ovo, uzet ćemo ovo! Ovo ljudi, sve smo uzeli na kraju. To je super za početak. Ali sada je 7.58, znači to nije toliko loše. Ali treba nam još, znači treba nam medical office. To je stupanj hospitala, ako ste vidjeli. Samo svi znate, ne znate, znači ovo je, ne znam šta znate. Uzet ćemo ovo, uzet ćemo ovo. Uzet ćemo ovo, to je neki medicinski kabinet, to je kabinet, nebitno. Uzet ćemo jednu sliku koja će malo da prolepša, a uzet ćemo ovaj Critter Fitter, nećemo Critter Fitter, što nam treba u bolnici Critter Fitter? Šta je ovo struktura? Ok, neću ja da uzmem, ali ja moram da uzmem ovu sliku. Ooo, da. Ovo je veoma sjajno kao što izgleda. A s tim tu radi. Pa. Dakle, ja smo sve uzeli i mislim da smo zaradili par. Samo imamo previše stvari koje ćemo mi ispuniti. Jer tu radi i on pravi... Ha, tu radi, jasno mi je. Dakle, ljudi, ako vidimo nekog lika iz Kazmir hotela, ja ću da vas napravim za sekund. Za sekund ću vam kažeti... Alo, što se smiješ, debilu jedan? Pa vidi ovdje piću čizi gubin za site. Alo, da li je ovo realno? Ubit ću te da si ti ovo obukao meni, da... A, ja sam Belida, ne. U redu, Belida, reci mi kako si to uradila. Zbog, polovako, zbog dve osobe koje skaču na bazen i smiju se. Viče, nemoj ja se usudio da više nemoj to da radiš. Belinda. Ja valjam da idem. Ako filmovi traju 3 minuta sa romantičnim filmom, ja ću poludati. Ne mogu da verujem, tražim nekog lika koji traže posao. Nemojte filmovi da kupite stranje. O, čoveče, sad ću ja malo da gledam film. A nekad ja ću ja gledam film, ja sam nekad pojeo Richard Gears. Šta je ovo? A, okej, sad ću ja upišem ovdje dormitori i sve što ja moram da zavidim. A, ha, znam. Tako ću ja napisati za sve. U redu, krevet je ovdje, urmarić je ovdje i morat ću ja samo da malo nađem posao. Jer ja znam kako ja to treba da uradim. A, čoveče, nema Mr. Bina! A je moguće? Prekini više da voziš ovo. A ja volim da vozi bla la la! Vidimo kamina i vozi pa sam... E, pitala pa nemojte gledamo u filmu! Jer ne mogu da verujem koliko treba filmu. A, piše. A, da, čovječe, ne mogu ja da nađem. A, znam. Možda ću ja da gledam tog filma i možda je toliko traje. O, dobar dan, dobar dan. Pošto vani ja sam, ej, hoćeš se biješ? A, jesi ti to mene udario u stomak? Alo, liče, prekini da mi se smiješ, neko mi je udario u stomak. O, jel se urađeno? A, pa da, moram da idem da spavam. Joj, o, kako moram da spavam? Ja ću isto da spavam. Da. O, čekaj, šta? Sve spavaju. O, sjećaš se kad sam spavao ko mrki medved? Takav san ima. Okej, okay, jer ću ja tako da spavam. Joj, znaš šta,
spavam ko mrki medvedi. Da, ja sam ko mečka, da probijem kao u pubertetu. Ja znam. E sad ću ovdje malo se derem, da bi malo isprskao ovo, da neće više biti nikad Sneško. A Sneško, I više sreće, više dani, više... Oj, sad ću ovdje malo da... Ovdje malo prelepšam, da izgleda malo bolje. Da ne izgleda malo više toliko sjajno. Crazy taxi press start button. E, ljudi, sad ću vam doći malo da vi ispričam priču. A da li je moguće? Znate šta? Janitori uvijek moraju da poprije stvari. Jer nećemo vi da se sramimo. Jer niko neće da nas tuži. Šta? Randolfe, da li si možda nekad slušao šta si ti? Bilk, da, Bilk si. A znaš šta je Bilk? Da. Oni su dve svetli ljudi kako bi izgledali kao loši. Pa što nisam loš? Ja bi dobio samo skroz peticu. Da. Ocenit ću vas na kraju testa. Peju Whisker, 5+. Ariana McCarthy, 5+. Ti što si radila? Randall Bilk, 5+. I čekaj. And Nastrok, 5+. Šta? Mili Bubup, 5+. Marta Maj Mizat, 5+. Jesela Nik, Beatrice Dizet. O, dobar dan, ljudi. Ali ja znate, ja ne znam kako bi ja morala da uradimo, svi znate, ali vi učenici, svi dobili petice nasem ovog raspusta. Čekaj, svi petice? Da, sve petice ste dobili, ako svi znate, onda imate sebi mozak koji užite i stavite prečišćivač učenja i onda će biti kako treba. Mogu samo da uradim sve što ja hoću, ako pogrešim, uključit ću sebi šta? Aj, govori više! Mev genius da iskoristiš. Ma ne, tebi su samo izbacili iz bolnice. Joj, kako? Joj, sad ću. Ja ne mogu da verujem koliko ja mrzim tu decu kako bi se oprao ruke sa rukavicama. Ama, taj, slobeće. Jesi morao meni da mi kažeš čiji gubi se? Da li si ti onaj lik koji je patio? Ja sam patio, znači ne znam da li je patio. Patio. E sad ću ja malo da sedim i da nađem tu glupavu tecu koje su učili na kraju. Ja bi se smatrala da će naći veoma da. Jesi ti to velik koji je došao? Ama da, jeste. Iskojamo veoma bolje. Smrdim. Što smrdiš? Ama taj, čovječe, pa nekaj mrzim tu decu kako bi izgledali toliko loše. Ja ću izgledati veoma bolje, ja neću da dižem sebi par ovdje. O, gdje si komarac? O, gdje si, gospodine? Kako je bilo? A, znaš, nikad ne znaš kako je to bilo, ali ja ću da ti pitam kako. Ej, gdje si? O, Sneško, nemoj mi govoriti sve što ja kažem, ti mene zezaš. O, liče, gledaj platformu. Da, mislim da izgleda veoma bolje ako ćemo oceniti sve ove ljude. Da. Sneškić, Belić, oni znaju ko je kriminalac. Čekaj, Sneškić, Belić, da. Ajde da ocenjujem ovaj test. Ako ste vi tu bili, znate vi. Natali Bamšot, 5+. Šta? Da, 5+. Uhuu! Ingenious Beagles, 5+. Rupert Oshun, 5+. Ovo jeste, 5+. Blood Regent, 5+. Bruce Mbure, 5+. Richard Dunn, 5+. I Belinda Mann, 5+. E, mogu li... Dobro, vidimo se. Ej, liče! Ruperte, nemoj da koristiti telefon na času, ubit ću te!
A čoveče, rekao sam ti, znači upisam jedan u dnevnik i smanjujem ocenu vladanja. Ne, nemoj da zezvaš, niti da psuješ, niti da jedeš, da se kupaš i da ne zoveš. I da ne piješ na čašu. Izvinite, ali toliko mi je vruće. Ali znate kako ću se ja ohladiti. Inđiniju se, što piješ vodu? Jako mi je dobro. Vi ste tako grubi. Ama ne, znate vi šta je osjećaj. Dakle, ako nemamo ništa, pozovite sve vaše prijatelje od. Dakle, imamo ovo, imamo ovaj Family 3. Što znači Family 3, tako nam pali. Jun. Ovo! Dakle, još jedni dani su završeni. Još jedni dani su završeni, ljudi. Da li nam nešto treba odavde? Čini mi se da da. Čini mi se da da, šta nam treba? Šta je ovo, Jousting Field? Ne, nećemo to. Ajmo možda ćemo uzeti Spells Room. Toliko, nećemo Spells Room, to je to loše. Ali možda ćemo napriti sve što god hoćemo. Dakle, uzet ćemo ovo. Jema tri, četiri. Jema tri, uzet ćemo ovo, ovo, ovo. I ovo. Get draw je završeno. Ljudi, samo svi ovdje lajkujete video, ja ću vam doći kod vas i onda ću vam platiti više što vam treba. Samo svi uradite i to će da... Academic kid is here. Ooo, ljudi, samo nemojte da me platite, molim vas. Znači, ja sam to skinuo i ne znam kako. Znači, ne znam kako ljudi moraju da poštuju pravila. Šta je ovo? A, okej, dobro. Šta je ovo, neki Kelp Dandy? Stop! Okej, nećemo više da... U redu, hajde da prvo dodamo blueprintove koje su ovdje. I ja ću ovdje samo da napisam koje je to i zašto... Čekaj, save update... Možemo da zovemo kako se zove. Nazvat ću je kod... Na ne, kod na ne, spg, spavati, nešto, što, kod na ne, spavati, čekaj, da li je to dom, kreti nju, o, ljudi, sad ću ja da stavim ovdje, da vidite kako izgleda. Dakle, imamo kod nane spavati, subi like, da svi ostavite like. Dakle, to možemo da uzmemo. Ooo, sad izgleda veoma bolje kao što izgleda. Nakon ovoga. Da, više mi se sviđa kako ovoga. Dakle, ovo je neka električna stroja za Teslu. Ljudi, kako je to uopšte nađeno? Ljudi, ja samo pišete u komentarima koja je struja, neka se objasni odmah. O, čovječe, smo mi tu bacili Kristus. Ama, ne daj mi više koliko sam retard da bi bio Sneško na glavi. A ja bi se samo rekao da ću uraditi sve što ja god hoću. O, gdje si imaju stvari? Ma nema šta drugo, ja sam Sneško, bre. Sneško, Sneškić. Šta kažete da dodajete jedan film? A filmovi su prestrašni. Možda ćemo da uzemo Western. Vestem nam treba. Čekaj ljudi, odakle počinjemo? Pa ljudi, ovo je samo neki film koji je došao iz 90. godine. O, dve si gosom. O, čekaj, samo da... E, čekaj, samo da obeležim nešto. Da obeležiš. A, nikad, to nije strašno, znam. Uključit ću mozak, ako izabeljam oko 3 kreveta, onda ću spaviti. Ha, dobro. Dakle, kao što vidite, treba nam asistent, asistent nam fali u student union. Da, ovo je Vice. Eto ga. Znate šta? Invelipolo instruction. Ja ne znam što to znači, ljudi. Ja sam toliko neki retard da bi ovo našlo. E, čekaj, moram da izabrem od neka kreveta. Znam, naći ću izgovor. Ovo je predlog 1. Izaći ću. Ne. Možda da.
Joj, joj, moram da stignem, moram da stignem da očitem. Ali će, vi znate da se plaše filma. A, kako mrzim trsunju. A najgore što ja volim trsunju, koje bi ja znao. Dobro, Beri i ti ovaj, teti. Beri i teti, morate da kažete da su zabranjeni glava. Biskuit, ovo je ko. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovo je kao čipi kao. Čipi kao biskuit. Čipi kao biskuit i glava trs. Dobro, zabranit ću glava trs. I onda ću znati ko je retard i onda ću izbaciti iz njega. Znači ti, Teddy, ne možeš da budeš... O, znam šta. Ja ću da postanem lik iz Čipi kao. Svi znate šta je Čipi kao. A znam šta je Čipi kao. Čipi kao je onaj lik koga zezaš. Čipi kao. Da, jesu ovaj Čipi kao ona. Znaš onu reklamu za ovaj keks? Keks? Keks, keks? A, da, znam. Te, to je bolje. A, dobro je. Samo znači da će biti sve okej. Okay. Ali znaš šta? Ja ću ovdje platiti knjigu. Koje je veoma bolje. Dakle, ovo je prva pohlepa koju moraš da uradiš. Nemoj ti, glupi biskvit! Alo, gdje si Trsunja? Teddy! Teddy, gdje si? Ma, ovdje sam, što me ti zezaš? Čekaj, sad ću ja da štampam. I sad ću ja ovdje da štampam knjigu koja će sobo sada isprintuje. O, super. A, super što smo double trsuni. Trs je najgori osoba je u životu. Ne, trs je najgora osoba na celom svetu. Neće da vara. Hoću da varam zato što te mrzim jer neću više da izgledam kao trs. A jesi ti trsonja glupi. E, Teddy, stani, Teddy, gdje si pošao? Teddy, ali znamo da smo mi kvit. Teddy, odakle dolazite, molim vas. Ja bih samo želao da ću... Ne, pa oni su samo došli, oni malo da oni tamo da dođu. Znate šta, ja sam prvi u redu. Ama daj, moguće. A, nemojte prekinite da se šamarate. U redu, Trsunja, morate da slušate pravilo. Pesma mora da se sluša, pesma mora da se djuska i nema tuče. Tuče? E, rekao sam ti, Trsunja, neću da izgledam kao Čipi kao. Ne, pusti me od tu. Viče! Da li je spremna? O, da, jeste. Ovdje ću smrznuti kao da izgledam kao da idem raz. Bulope, ne srami se, mi ćemo da ti pomognemo. Da. Ne mogu da verujem. On ima i čak i glupavu tezi. Ej! A da li... Kako misliš da je tezi glup? Ona Marta, ne znam kako bi morala da vežbam. Ako skočeš, onda ću te pratiti odakle si. To je super. Ali ja možda da nađem pravilo koje su odavde nešto došli iz fizike, pa možda sam malo neke kečebe dobio kad sam radio neki zadatak. Ajde, pevajte! Trsunja, pa nemoj da skačeš! Rekao sam ti, nemoj da skačeš. Vidimo se! E, moj junučić, sad moram da vas pratim. Ako oni svi ovi likovi koji moraju da nam svare. E, momte, Trsunja, nemoj više da me zezaš. Videli smo te unučuće, a sad imamo Daisy i Marta i ovog mraza što me nervira. Znači, mrzim ga. Što ga mrziš? Zašto mi je neprijatelj? Oni znaju da će oni mene da me uspore. A, znam. Ajde, brate, aj molim te, brže, Trsunja.
Nerom... O, sad je bukvalno veseljku. A Marko, spakuj se, aj, me samo neću više da gledam taj. Ovdje se gasi sve. Tamo je veoma dobrika. Traži nešto koje ćemo se naći sličiti. Gdje smo našli kako je bio učitelj. Neće više kupiti nadu koja se zna, ali ne vidi šta hoće. Ovo je horor kratki. A što plačeš? Nemoj filmovi iz 1980-ih dolaze. Ja se plašim ti filmovi koji izgleda ovako. Ne! Nemojte! Nemoj da gledaš te raz! Viška da to mi je tušno! Oče! Jel to ja vidim nekog zombija ovdje iza? Neće kad gleda se ga! Izvinite, jedan klinac se dere tamo u filmu, jedan sokić koji bi morao da prestane. A može jedan burger. Ham! Idem da pokupim Tedija. Oj, jesem Tedi. Tedi, gde si? Naći ću te. Ako se ne vratiš, ja ću te ubiti. Trl se, gde si? Trl se, jesi ovamo. Kako su ti? Ne, a to je robot. Taj glupi medvedski tajnik. Ej, aj mom te pomeni se glupi su nešto, ne mogu te slušam. Jesi to Tedi? Ne, ja sam robot. Tedi, našao sam te. Tedi. Aj, dođi ovako, Tedi. Da, okej. Dakle, kao što su vidite... Šta je sa mojim licem? Bolo ovako, ja ću vas učim sa krunom, ali što sam ja Snješko? Znači, ja moram da vas učim sa opšta znanje za 32 dolara. Jer moram da vas kažem, ako plaćaju 50.000 ovdje, oni moraju da budu ključni čovjeke, ali ako se inspektuju, mrtvi ste, jer nećemo da trošimo kao što izgleda. A šta se smiješ, bre? Aj! Ne, Tedi se smije. O, pa Roberte, ti kažeš da se Trcunja smije. Trcunja, prekinem da mi se smije! Razvolit ću ti glavu, jer imam ovakvu glavu, jer ne znam da li sam srećan ili sam nesrećan. Ovo je samo cela sreća u nesreći, jer moram da vas kažem da ste vi najgora osoba. Šta vi to govorite? Jesam ja neki retar? Šta? Što je? Jesam ja to iz mraza? Šta? Tedi, ne sevaj! Tedi! Ostavi se glava trs. Rekao sam ti, ostavi se glava trs. On ima sebi zaštitnik da nema trs glava. Ali ja imam trs glavu. Prekini plavaku. Da uzmeš roč burger, samo pojedi i očaj. Samo nemoj da koristiš glava trs jer ćeš umreti. I nemoj više izgledati kao biskvit. Double Snaškovi! Ja moram da ovdje gajim, da ovdje zalivam. Ja sam neki glupan, šta? Ja ovdje treba da zalivam, šta? Ulje, šta nam treba? Ulje, ajmo Cinema Evic. Udeljamo General Foneđa i to sve. Znači, nikakav nije problem. Dakle, sad smo oko 2 minuta. Okej, nije toliko dobro. U Medical Office treba da amni cure upgradeovamo. Pa čekaj, upgradeovamo cure.
Da. Eto ga ide. O, čekaj, čekaj, šta? O, ude, sad ću ovdje malo da ukucam, da vi, o, projekt Omnicure se popravlja. Ja ne mogu da verim. Trošim pare, ovdje se tamo dolazi daleko i to je to. Šta kažete ljudi da dodamo neku pesmu? Samo ljudi, samo mene slušajte. Možem open mix je dobro. Gdje su svi ti oni ljudi, da li dolaze na open mix? Ljudi, dođite na diskoteku, šta čekate? Joj. Što izgleda veoma bolje, aj nemoj, ne. Cecili, nemoj da me cezaš, pa to je muzika. Kad će muzika, kad Sonja, upiši se ovdje. Dobro. Teddy piši ovdje, bez glava trls i bez zabranjena koristenje skakućene patike. A, čoveče, što oni Reaper Trolls koji imaju gitaru? Ma neka ću ja da pevam, ma daj bre, nemojte zezati. O, moram ja da dođem, to je sjajno. Roberte, da? Da, zašto smo ostali samo nas dvoje? Evo nas troje! O, ćao! Ćao go sam, Connie Manes. Kako si ti? Ma super. Aj, moram da pravim neke projekte, da pravim završetak ili možda sebi da ubijem nekog. A, pa da, Teddy. Oj, ja nisam Teddy, ja sam Connie Manes. O, ćao go sam, Benji Shareldold. Kako je to? A, ne znam, možda ćeš onda malo da potvrčiš pare, znaš? Gdje je Ludvig? Otišao je mala se fenira, on je otišao kući. Otišao kući? Da, to je onaj lik iz Krasbog hotela koje smo vidjeli. Da, ali to je onaj lik koji je spreman da spa u kući. To mu se drema, a sad je noć. Šta? Mi smo ostali samo nas. Okej, danas je... To je super. Idemo. U redu. Vidimo se. Moram ja sad da idem da bi morao da pevam. Da li je moguće da je ova pesma toliko gore? O, gledaj. Pesma zanima me. O, stanite. Ja ću vas pesma da vas kažem da je užasna i da su jako panijadni i da ne pevaju jako jasno i da ne nemam raketu u guzici da letim tako brzo da ne bi leteo kao brzo. Samo poklonite vas da znate ko je muzikar. E, stanite. E, opa pesma znati da će ovo praviti samo naše zgode. Jako znate da pesma ne nikde traje, neko neće da te traje. A ova pesma traje, to jedini jesna pesma, lesna, besna, kresna, kusna, šusna. I tako ide na pesmu strani, zna se ko je dobro. I pokojamo se. Ej, stanite! Ovo je pesma! Da znate ko je bolji i da to sam ja Kloven. Hop Dodge! I ono ne, to je Furbe Spunk. Onaj malo prethodniji, to je Hop Dodge. Mrzi mikrofone, spusti tamo dole. Niko neće mrziti, to je poslanik. Onda znači da smo jako dobri. Crcunja i krava, i to je... Alex Woodwind! Ne, ja sam Klarip Karpet. Ja uopće ne znam. E, stanite, da Sonja ovdje izgleda ako biskvit iz kao čoko.
to je pesma ovoj... Aj, ta pesma je kao balada, ja mrzim balade, jer su ovako užasni da ne treba toliko brzo. Savori Kitchen, o, treba upgrade vam za 10.000, jer će to da treba veoma brzo. Samo gledaj taj super šep. Joj, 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 što sam ja ovdje sam? Znači mi neko pravilo. Ej, ej, Pils, i mi nismo pravilni. A, čoveče, ej, pa ovako ti. Ja ne znam zašto, ali ja sam skinuo ovu masku i onda sam bio, onda nisam bio komarac. Ja sam ja htio da budem komarac, da se zabranim kao da je trs, ali ovdje smo ovi trsevi. Momci, momci, što ste... Pola ovako ljudi, vi morate imati tr, vi nemate, morate da imate obične glave, ali ne trs glave. Vi ste kod trsevi. I piskujete kao u čipi kao. Nevjerovatna stvar. A ja bi morala da, da napravim srećni ime, ne može ništa. Ne može ništa da se desi. Ja bi morala samo da kontrolišem vaše situacije da bi ne bi toliko istrošio na jednu dan. Samo molim vas, ja bih želao da blokiram sve što oni kažu i upisujem jedan dnevnik. Dakle, Teddy Duckworth i Barry Wordstone, Benji i Robert. 1 plus, ovaj prvi minus. Prvi minus ste dobili ako ste zakasnili na ovome. Svi znate da vas ocenjam sad. Ej, halo, ovdje je Robert. Šta možete... Robert, da spusti taj telefon! Da. Robert, samo me slušaj. Ako ostaviš taj telefon na miru, onda ćeš znati zašto i gotov si. Znači sad vas ocenjam. Ne, ne, ne. Gledaj kartu. 5 plus. Uhu! Robert, 5 plus. Ben, 5 plus. Konj, 5 plus. Benji, 5 plus. Robert, 5 plus. I Teddy Duckworth, 5 plus. Znači, svi ste dobili petice, osim jednog đaka, koji je veoma, veoma loš, zato što on ne uči, on je veoma loš učenik i svi ste dobili. Jo. Samo trsovanje. Morate da poštujete pravilo, da nema glava trs, da nema psovanja u ovoj knjigi, da je to pipi duga čarapa. Pipi duga čarapa! Samo molim vas, ako imate glava trs, morate da se smanjite, da skočite na cele glave i da posadite kao mravi, da ugricnu vaše trs glave. Ama neka glupa, pipi duga čarapa! Izvini, moram ja da uzmem. Ja, ja, moram da idem, moram da idem, da moram ja da idem sa voda piša tige. Oliče, gdje si ti otišla? Pa otišla sam malo da... Ah. Koni, ja ću tebe izudarati pesnicom jer ne znam šta treba da radim. Ne znam šta treba da radiš. Ma ne, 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 pa ja sam sigurno htio kako izgleda u mojim očima. Znači ja sam... Meni se ne ponavlja kao malo prije. A, super. Ude tu. Trs glava, neobična situacija, sekcija, prva, okej, 5 od 2. 5 od 2, da, mi smo kao đaci i imamo glava trs. Malo prije ima onaj, onaj, znaš šta, onaj. Kako se zove? Sad ću ja ti kažem. Onaj, Alonso onaj. Jel se sjećaš? Ne, onaj, još jedan ovaj glava trs koji je bio. Sni! O, dobar dan. O, kako ja volim božićnu sekciju da bi ja samo nastavio. Pa da, misliš kako je to bolje? Super, dakle ja imam bez gravitacije. Šta imaš bez gravitacije? Da, zato što je ovo božićna sekcija, imamo prave hrane. Gdje to podrikuješ?
Ne, nego samo na to, ja bi samo trebalo više sekundi. A, čekaj, pa tata, da li je moguće? O, čoveče, ali moram ja sve ovo kolektovati, neću ovo obrišem. Dakle, spomnite mi, učete se vi, pozovite se vaše prijatelje i to je to. Ako želite sad do drugi deo live-a, u 6 ili 5 litru, onda ću vam dati, ok, ovo je znak. To je znak realnosti, tako da možemo vas sebi...